A danas se obeležava Dan zdravlja studenta i naš Slobodan Cagić proverit će danas pre svega koliko su studenti svesni, koliko brinu o sebi, ali to nije sve, je li tako? Nije sve, Slobodane, ako ga imamo, mislim da ga imamo, počela je ova sezonska vakcinacija protiv gripa, je li tako? Sve to pratiš danas? Pa da, da, ja sam danas, što bi rekli naši stari, krenuo po lekarima, srećom ne zbog bolesti, nego iz preventivnih razloga. Iz toga sam upravo ovde ispred Ekonomskog fakulteta, gde se danas obeležava taj dan zdravlja studenata Univerziteta u Beogradu na prilično interesantan način. Dakle, lekari su došli u goste studentima i o tome ću govoriti i posle vesti i reklama. A u drugom satu naše emisije, dakle, posle 14 sati, bit ću u Domu zdravlja Novi Beograd, gde ću se baviti vakcinacijom protiv gripa. Dakle, pitanja i odgovori i iskoristit ću ovu priliku da pozovem gledalce. Dakle, danas uz pomoć našeg čuvenog hashtaga 150 minuta pitaju sve što ih interesuje u vezi sa vakcinacijom protiv gripa.